Draga braćo i sestre, u junačkom kraju običaj je da se govori o junaštvu. Ja bih danas da malo drugačije razgovaramo. Kad bi dao Bog, pa da svoje junaštvo pokažemo tako što ćemo da zaposlimo Srbiju, tako što ćemo da je podignemo s kolena, tako što ćemo da otresemo sve ono blato koje se nakupilo na nama u decenijama, da ne pričamo o vekovima, tako što ćemo da budemo ravnopravni sa drugim narodima u Evropi i u svetu, tako što neće da nas spominju ni kao loše, ni po zlu, tako što će sa nama ravnopravno da razgovaraju. Možete da pratite kako to izgleda. Mislim da smo za godinu dana povratili ugled Srbije u svakoj državi u svetu. I onoj koja nam je potpuno prijateljski naklonjena, i onoj koja je delimično, i onima koji nas ne vole baš previše, ali svi govore sa poštovanjem o Srbiji. Ovo što insistiramo na otpočinjanju pregovora, to mi insistiramo da pokažu jasno, da daju znak da smo mi isti kao i drugi. Da ne kažemo da smo bolji, ali od drugih gori nismo. A naša istorija, naše mučeništvo, naše paćeništvo govori samo o tome da bismo mi danas odlučivali o njihovoj zaslužnosti da budu sa nama, da nas je ostalo onoliko koliko nas je bilo ranije. I zato ću pokušati da Srbija ne ratuje, nego da se Srbija takmiči, da bude bolja, a ne jača od drugih. Jer to mi dugujemo ovoj deci. Niko od nas stariji, niko od ovih odraslih nije mislio da će život da provede bez rata. I nije nam se ni dalo da provedemo bez rata. Zato bih voleo da naša deca nikad ni pri pomisli nemaju u svojoj glavi rat, nego napredak. Da nas ima sve više. Da vas ima sve više ovakvih kakvi ste danas ovde. Da se sećamo Vidovdana 1389. godine da nam služi kao putokaz i opomena. Car Lazar nije imao drugi izbor. Smatraću da nisam uspeo ako Srbija uvek ne bude imala više izbora. I zato vam kažem, još malo strpljenja, država je delimično uređena, ima još mnogo da se radi, ekonomija je u najgorem stanju i sad kad smo prošli ove priče oko toga vredimo li ili ne vredimo, sad je zadatak cele vlade da se baci na ekonomiju. Da se vrati na poljoprivredu, da razvija energetiku, da gledamo i na istok i na zapad i na sever i na jug. Vi znate da na istoku imamo mnogo prijatelja koji nam jednog dana neće biti dostupni kad budemo ušli u Evropsku uniju. Zato će naši pregovori da traju, zato ćemo mi da dižemo Srbiju razmišljajući o tome ko najviše može da nam pomogne, a ne s kim bismo volili da sedimo. Videli ste i sami, postoji jedna država koja nas još uvijek pomalo sprečava, pa ni to nije večito. Kroz svoju istoriju Srbija je bila u Rimskom carstvu, u Vizantijskom carstvu, u Srpskoj državi, u Jugoslaviji, opet u Srpskoj državi. Navikli smo mi na mnogo toga, ali smo navikli da uvek stanemo uspravno i ponosno pred druge ljude. Onaj ko ne može da stane ponosno pred druge, mora da se zapita da li je radio sve kako treba. Šta ćete? Kogod je bio izabran, kogod je bio rođen da vlada u monarhiji ili izabran u republici, hteo ga je narod. Ja ne optužujem i ne osuđujem one pre nas. Ja bih samo voleo da mene, kad odem, niko nema razloga ni da optuži, ni da osudi i da kaže da nisam dobro radio svoj posao i da je zbog mene narod lošije živeo. Ja vam obećavam
morat ćete bolje da živite, inače ćete ponovo imati prilike da menjate. Sve vam najbolje želim, slava junacima, a živi imaju i drugih muka. I hvala što ste me pozvali i pozovite me još neki put.